Da vas izvestim kako idu radovi na rekonstrukciji Muzeja savremene umetnosti. Znači, krov ostalo još nekih 10% da se završi. Umeđu vremenu je raspisan tender za sve one unutrašnje radove, tako da dalje smo potpuno onog tempu i u ritmu koji smo rekli i sve će biti završeno do 20. oktobra 2015.